Njih 20 stiglo je u Kragujevac iz više srpskih gradova. Zajedno sa Matejom Marinkovićem, violinistom svetskog glasa, nosiocem titule najboljeg pedagoga koju mu je dodelila Kraljevska akademija u Londonu, gde je redovni profesor, uvežbavali su kompozicije koje će izvesti na završnom koncertu. Već na probama je bilo jasno da dišu i sviraju kao jedan. 4 dana sastajali su se u prepodnevnim i poslepodnevnim terminima, a iskustvo je i za njih i za profesora bilo jedinstveno. Posle toliko godina u inostranstvu i toliko rada sa studentima iz celog sveta, veliko mi je uživanje da radim i sa našom omladinom, i sa našim, ne samo omladinom, sa našim mladim umetnicima. Nema razlike, je li tako? Radili ste isto kao što radite u akademiji u Londonu? Radio sam isto, samo mi je punije srce. Eto, to je jedina razlika. Vrlo sam ga brzo doveo ovde. Drugo, da napravi taj kao master klas, da mladi ljudi koji sad ulaze u muziku, a koji sviraju orkestru, nauče se profesionalizmu, pedagogiji i tako dalje. I oni su svi zapanjeni, jer to nigde nisu doživeli. E, to je ta velika stvar ako smo on i moja malenkost uradili za Kragujevac. Na završnom koncertu u sali Prve Kragujevačke gimnazije na programu su bila dela Gluka, Bloha, Paganinija i Marinkovića, koji se bavi i komponovanjem, osim što je izuzetan pedagog i solista na violini. Uostalom, imali smo priliku da prisustvujemo njegovom koncertu, koji je nedavno održao u Kragujevcu u galeriji Univerzitetske biblioteke. Oni njegovi učenici nastupili su ovoga puta kao orkestar mladih gudača Srbije. Možda će isti sastav sa istim imenom, usvojenim spontano i namenski za ovu priliku, jednoga dana i zaživeti kao celina.